pobedili su na tenderu, ali su dobro pokazali. Mogu bolje da su. To je najvažnije su podatke. A to je voli da? Ovo smo tak i radili. Aha. Da vidim. Sve duže vremena, sad su mislili da su brigad instalirana oprema, krećemo od probe prilasa. Danas smo u prilici da vam pokažemo 29 novih autobusa, 24 solo je tako i 5 zlobnih ako se ne varam, fantastičnih novih autobusa, potpuno opremljenih, klimatizovanih, niskopodnih, sa mestima za osobe sa invaliditetima, odnosno invaliditetom, po najvišim eko standardima, sa proizvođačem sa kojim smo već sarađivali u smislu da je pobeđivao na tenderima i isporučivao autobuse, radi se o turskoj kompaniji, ali da vam kažem da se i Mercedes isto proizvodi, Mercedes autobuse u Turskoj, tako da su tu Turci, odnosno njihove kompanije nesporno onako lideri na evropskom tržištu ili jedni od lidera, svakako. I ovaj projekat, odnosno ova investicija realizovana zajedno sa EBRD-em, odnosno kroz kreditnu liniju sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, koju je dobio po dobrim uslovima GSP, 7 miliona evra investicija, a ukupno ono što smo iz budžeta grada dali i ovih 29 autobusa, znači onih prvih 70 i koliko smo kupili, 71 i ovih 29, znači 100 novih autobusa, 3 milijarde dinara je uloženo, 3 milijarde dinara u poslednje dve godine uloženo u novi vozni park. I kažu vozači GSP, i to ovi sa najdužim stažom, i ljudi koji dugo rade u ovom preduzeću, da ne pamte ovoliko i ovakvu obnovu voznog parka našeg gradskog saobraćajnog preduzeća. Ovo je na ponos svih zaposlenih u GSP-u, ali na usluzi za bezbedniji i kvalitetniji prevoz naših sugrađana i svih ljudi koji koriste gradski prevoz u Novom Sadu. Trudit ćemo se, kao što vidite, i cenovnim politikom, odnosno cenovnom politikom, nije skupa karta prevoza, van svakako ekonomskih okvira je, nesporno, da budu ljudi zainteresovani da se voze gradskim prevozom, da relaksiramo veliki pritisak koji imamo u saobraćaju i tu sarađujemo zajedno sa profesorom Bogdanovićem i njegovim timom sa FTN, ali tu je i profesor Saša Orlović iz Saveta za ozelenjavanje u smislu ovog eko pristupa, odnosno zelene komponente i GCAP-a, onoga što isto radimo sa EBRD-em, jer ovde je pogonsko gorivo nešto što ne zagađuje životnu okolinu ili daleko, daleko manje zagađuje životnu okolinu, tako da hvala je i profesoru Bogdanoviću i profesoru Orloviću, hvala i predstavniku kompanije koja je isporučila autobuse na rokovima, na kvalitetu. Verujem da će Novosađani biti zadovoljni. Čestitam i Caki Ukraviću, njegovoj upravi za koju je on zadužen i naravno Ivanu Radojičiću, direktoru GSP-a, u ime svih zaposlenih. Čestitam im na ovoj obnovi. Tu je i Milovan koji je vodio do ranije GSP-a. Mi obnavljamo posle, ja ne znam koliko decenije, jednu od radionica koja je u užasnom bila stanju u GSP-u. 50 godina nije rekonstruisana i to sam se uverio kada sam obilazio dežurne službe GSP-a za novogodišnje praznike. Prethodne dve godine, ove godine je grad izdvojio pare i to zajedno radimo. Plus radimo naravno na elektronsku naplatu GSP-a, elektronsku naplatu karata GSP-a. Ovde su svuda već instalirani ti validatori elektronski, tako da idemo na digitalizaciju plaćanja karte, da naši vozači budu fokusirani isključivo na prevoz putnika, na bezbednost putnika, na bezbednost u saobraćaju, naravno na sobstvenu bezbednost, a ne da se bave i prodajom karata. Kada to potpuno provedemo, bit ćemo daleko zadovoljniji i gledat ćemo i borimo se da mi budemo vlasnici toga, a da sarađujemo sa najboljim ponuđačima iz te IT sektora, odnosno te vrste usluga koje nam je neophodna. Mislim da sam vam manje više rekao sve. Svakako teška i ova godina za GSP. Jako teška. Prošla užasna. Izazvana naravno koronavirusom, izazvana obustavom javnog prevoza u jednom periodu prošle godine.
to se ne pamti da je bio potpuno obustavljen gradski prevoz, osim što su vozači GSP potpuno besplatno prevozaju naše zdravstvene radnike i zaposlene u gerontološkim centrima, odnosno domovima za stara lica, i na tome im neizmjerno hvala. I ova godina je teška, ne idu đaci u škole, nemaju studenti nastave, sve gotovo online ili pretežno je online. Restriktivne mere u pogledu broja putnika, mera, sve ono što morate poštujete epidemiološki, odražava se i na poslovne rezultate GSP. I tu nema nikakve dileme da se to odražava u negativnom kontekstu i grad mora tu da pomaže kako bi naše gradsko saobraćajno preduzeće izdržalo u vidu subvencija pre svega za potrošnju goriva. Mislim da imamo nikad manji dug prema dobavljaču. Ako se ne varam, u valuti je nekih 30 ili 40 miliona dinara. Ja sam imao skoro sastanak sa gospodinom Turdjenjevim, generalnim direktorom NIS-a. Probat ćemo i nadam se da ćemo zajedno držati taj ritam da GSP izvršava i izmiruje svoje obaveze, što u ovim okolnostima nije lako, i da ne spominjem kako je stanje u nekim drugim gradovima u Srbiji. Tako da hvala mom timu, sad nisam sve spominjao, i Adrijanu iz financija i svi koji su ovo radili, sa IBRD-em pregovarali. I završavam, da ne dužim, duva ovaj hladan vetar. U finalnoj smo fazi pregovora sa IBRD-em, za Evropskom bankom za obnovu i razvoj, za kupovinu prvih električnih autobusa za Novi Sad. Idemo da kupimo prvih 10 električnih autobusa. To do sad Novi Sad nikada nije imao, plus izgradnja 3 ili 4 punionice. Za njih studija će nam pokazati. Idemo na tender, kupujemo najbolje autobuse i onda ćemo u dogovoru sa strukom, dogovoru sa upravom saobraćaja, GSP-om odrediti koje su to dve centralne autobuske linije koje će dobiti električne autobuse kao najmodernije prevozno tehnologiju, odnosno potpuno ekološki ispravnu tehnologiju i jednu novu fazu razvoja gradskog saobraćajnog preduzeća koja ima dugu tradiciju. Hvala svim zaposlenim u ovom preduzeću, hvala sindikatima i na podršci i na razumevanju, i često mi imamo teške razgovore, ali suštinski imamo isti cilj, a to je da GSP bude jači, a pre svega da putnici budu zadovoljniji i bezbedniji. Hvala vam lepo.